Neša Bridžis je na sceni 12 godina, iza sebe ima preko 2000 nastupa. Jedan je od najpoznatijih srpskih stand-up komičara koji se po prvi put našao pred obrenovačkom publikom. Kako kaže, još uvek ima snage i volje da zasmejava gledaoce jer voli svoj posao. Jedan sam od retkih koji radi ono što voli, što je manjka zapravo, jel? Tako da ne može da mi dosadi, inače smo nepresušni izvor tema, svaki dan je neka nova, friška, tako da ne dosadi to, znaš, ja mislim da ću trajati dokle god mrdam ovim mojim nožnim palcem. U svakodnevnom životu običnom čoveku crpi inspiraciju, tako da će imati dovoljno materijala za svoje stand-up komedije. Ja sam skroz apolitičan, znaš, smatram da je politika sažvakana tema, da je dosadna, postoje pregršta emisija o tome koji se time bave, pa ono kao zašto bi ja o tome pričao. Ali tačno je da inspiraciju pronalazim upravo u običnim ljudima, bavim se njihovim karakternim osobinama, svako ima nekog ljubišu koji cirka ispred Rakstora, ne znam, i proziva omladinu ili već se proziva sa nekim drugarom koji je tu pored njega. Milion primera vezano za ljude i za tako neke slične teme. I onako, mislim da je to moja jedna lična karta, znaš, da se ljudi pronalaze u tome. Svako ima neku svoju, po znacima navoda, maskotu koja tu da prolazi viđenje i ima neku svoju priču. Te njihove priče zapravo mene privlače. Stand-up show pod nazivom Život izveden je pred publikom u pozorišnoj sali Sportsko-kulturnog centra Obrenovac, a uskoro će se predstaviti i sa novim pričama. Pravim predstavu koja će se zvati, evo sada otkrijem, Zavera. Znaš, bavit će se svim i svačim. Jel, daj, kako je čovjek postao, da li je čovjek postao od majmuna, od amebe, od ovoga, od onoga, kako je nastao svet, pitanja za velike naučnike i tako dalje. Nešto što mene lično zanima, inače se bavim tim teorijama zavere, neke zavere čak šta više su toliko realne da ono kao osoba sa slabim vidom, da ne kažem slepac ili slepi čovek može da vidi, jel? Tako da spremam tu predstavu. Pioniri srpske stand-up scene su, pored Neše Bridžisa, Srđan Dinčić, Aleksandar Perišić i Nikola Silić. Pred publikom su 12 godina, ali neki ljudi još uvek nisu upoznati sa formom stand-up komedije, ističe naš sagovornik i dodaje da se poslednjih nekoliko godina stvari menjaju na bolje. A kod nas, eto, to je počelo da se razvija i vlada veliko, ogromno interesovanje, čak se što više ljudi prijavljuje za takvu vrstu forme i za sad to ide tako. Ja mislim da smo eto neki temelj dobar sagradili, pa ostali za nama, što se kaže. Možda se čini da je sve već rečeno na sceni, ali tema će biti. Svako vreme donosi nešto novo i inspiraciju za stand-up komičare, rekao je Neša Bridžis, koji je uspeo u nameri da nasmeje i oduševi publiku u Obrenovcu.